zovu ljudi i kažu cigle će da nam padnu na glavu. Ono jeste tako, pogledajte, ovo je za svaki slučaj stavljeno. Tu je nekad bilo budućnost koja je propala i kažu sad je vlasnik država. Hajde onako dođemo da vidimo kako je unutra. Bilo je vezano, opa, ovom žicom. Ja sam odvezao žicu da bi riskirao da mi ovo ne padne na glavu. Evo, pogledajte, ovo nije ničije. Faktički. Kažu, državno je. Pa zar nije problem da se to poruši? To se drži ovako, tamo nema ništa valjda. Hajde da vidimo gde ovo vodi. Gde vodi ovaj put. Buu. Strava i užas. Sigurno se tu može, pa desno tamo jeste. Evo. Evo, pogledajte, ovo je sklono padu. I ako padne, napravit će haos. Šta li je tu ta rupa? Evo tako. Sad ću ovo da stavim kako je bilo.